vocês viram o meu vídeo, like, comentário e pior se na área aqui cena. Like. Drugari, pošto je puno vas u komentarima pisalo da želi da vidi koja je to poklon Arija dobila za svoj treći rođendan, mi smo rešili da snimimo jedan takav video. Pakice, hoćemo da pokažemo koje si poklone dobila? Da! Ali pokazat ćemo isto tako i kako ćemo se mi igrati sa tim poklonima. Pa hajde da počnemo! Dobila sam ovu kuticu. Hajde da vam pokazem kako je unutra. Ajde. Akice, pa hajde da pokažemo drugarima šta smo mi to sastavili u našu kućicu. Dobila sam ovu zvezdicu. Lampice smo stavili, jel' tako? Tako. I šta sve imamo? Imamo neke velike i male zvezdice. Ali i ovo. Jao, što ti je lepo. Imamo jedan mesec ovako. Pogledajte. I šta još? Imamo još jedan. Još jedan mesec. Imamo jednu veliku zvezdicu. Veliku zvezdu. Još jednu veliku. Još jednu veliku. I imamo puno malih zvezdica, jel' tako? Tako. Baš je lepo unutra. Akice, hoćemo da pokažemo drugarima kako ćemo mi još lepše ukrasiti ovu kućicu. Da. Pa hajde. Drugari, nadamo se da vam se svidela naša kućica i način na koji smo je mi sredili. A sada možemo da pređemo na neki drugi poklon. Jel hoćemo, Aki, da pokažemo hoćemo. Drugi? Ajde da pokažemo nešto drugo. Drugari, ovo je Lucy. Ovo je Ari, novi kućni ljubimac. A sada ćemo da vam pokažemo šta sve Lucy zna i ume. Akice, prvo moramo da je pozovemo po imenu, a onda da je damo neku naredbu. Gledaj sad. Lucy! Lucy, lezi. Vidi, Akice, kako je legla. Lucy, daj šapu. Daj šapu. Daj, Akice, šapu. Daj ručicu. Dobro, pusti je sad. Ajde, uspravi je. Lucy, traži. Traži. Vidi kako traži nešto.
Lucy. Balet. Lucy. Rock and roll. Ai, que tigre isso. Bravo, aplauz, Arija, može aplauz za Lucy, bravo, Lucy. Ajde, Akice, pokaži nam šta si htjela. Lucy. Daj da mi poljubes. Pa poljubila te, jesi čula? Ovdje me poljubila. Tu, ruku. Bravo. Ajmo sada da pokažemo gdje je Lucy na mjesto u kućici, važi? Ajde. Pošto je Lucy ušla u kućicu kroz svoj otvor, ajde sada da je ostaviš u kućici i da pokažemo drugarima šta si to još dobila za rođendan. Važi? Ajde. Šta si to dobila? Supermarket! Hoćemo da pokažemo drugarima kako on izgleda i kako je poigrati se sa njim. Da. Ajde. Ovo je supermarket. Dođi da ti pokažem sa sve ima. Stižem! Šta sve tu ima da se kupi? Ima cigareta. Čekaj, ovdje ima nekih sokića, pa tu nekih kolačića, pa voće i povrće, dole je hleb i neka peciva, onda imamo pastu, mlijeko, žitarice, sokiće, ovdje je vagica na kojoj možemo da premerimo ono što odaberemo od voća i povrća, a ovako izmerimo koliko je nešto teško. Ovo nam je kasa. Ovdje možemo da izračunamo koliko šta košta. 2 dinara plus 3 dinara jednako je 5 dinara. A ovdje možemo direktno da otkucamo određene proizvode. Ovo je mjesto za parice. Otključamo. Otvorimo. Evo su parice i kovanice. Zatvorimo. I zaključamo što je sigurno, sigurno. Ovo ovdje je mikrofon. Pažnja, pažnja. Da bome, možemo da kažemo. Pažnja, pažnja, potičemo kupce da se radnja zatvara za 15 minuta. Ovdje imamo ovaj za skeniranje koda. Da bome. A ovdje nam se nalazi ovaj deo u koji se ubaci kartica i onda nam izađe račun ukoliko ne plaćamo gotovinski. Akice, hoćeš ti da budeš prodavačica, a ja kupac? Da. Ajde. Slobodno, izvolite, slobodno. Da, da. Evo, meni se sviđaju ovi kolačići. To ću da kupim. I ubacit ću u ova kolica. Zatim kupit ću ovo pecivo sa kremom, to mi se baš dopada. I uzet ću nešto od voća, to će biti ova kruška. E, sad ću da je premerim. Evo, ja ću da premerim. Molim vas, premerite za mene da vidimo koliko... E, dobro. Kilogram i 850 grama. Okej, uzimam. Pa. Idemo na kasu. Evo, uzela sam ove kolačiće, ovo pecivo sa čokoladnim prelivom i ovu krušku. Da li plaćate
sa karticom ili parisama? Da li mogu ja platiti ipak karticom? Možete, evo izvolite. Evo ja ću sada provući svoju karticu, ukucat ću šifru, evo. Izvolite vas, račun. Hvala, da vidimo šta je na računu, da, tu se nalazi keksić, kruška i pecivo sa čokoladom. Super, hvala vam puno, doviđenja. Doviđenja. Akice, baš smo se lepo poigrali u tvom supermarketu. A jel hoćemo sada da pokažemo još jedan poklon koji si dobila za svoj rođendan? Da. Hajde. Arija, baš si želila taj toaletni stočić, a neko je čuo tvoju želju i kupio ti, jel tako? Tako. Hajde da pokažemo drugarima kako on izgleda i šta sve ima u svom sadržaju. Hajde. Akice, baš je lep stočić. A i vidi kako je lepa stoličica. Hajde, sedi, pokaži nam šta sve ima na tom stolu. Hajde. Ovo su lakovi, ovo su ruzevi i uzet ću ovi. Dobro, znači hoćeš malo da nalakiraš nokte. Hajde. Ću da osusim malo moju kosticu. Sad ću malo da se osjećam. Imam neke presencise, sad ću da stavim. Ću posljednici, ako vidite, sad ću da stavim ogolicu. Nalukicu. Baš sam lepa. Akice, jesi li pritisnula to srculence iznad ogledala? Nisam. Kao neka magija, jel da? A pogledaj tu fiokicu ispod. Otvori je. Je li ima nešto u njoj? Da vidim. Tu se nalaze neke gumice za kosu. Pa super, u fioci možeš da držiš i svoj nakit i još neke stvari. Wow, kakvu si frizuru napravila. Okreni se da te vidim. Baš je slatko, to je neki cvetić. Arija, hoćeš da ubacimo taj toaletni stočić u tvoju kućicu? Da. Hajde. Akice, ubacili smo ovaj toaletni stočić u tvoju kućicu. Malo po malo i kućica je baš lepo sređena, jel da? Da. Hoćemo drugarima da pokažemo i ostale poklone koje si dobila? Da. Hajde. Hajde. A šta to držiš u ruci? Da, to je jedna mala plastična spravica koja od plastelina pravi sladoled. Da. Vidi šta si dobila, to je detektor laži. Jao, jel ćemo da se igramo, Nađa, ti i ja. Pa da vidimo ko laže, a ko govori istinu. Baš lep poklon. Ja ne lažem. Ti ne lažeš. Dobro, ali proverit ćemo za svaki slučaj, važi? Da. Dobro, idemo na drugi poklon. Ovo je kofirse. Baš je slatko, vidi tu mini. Da, je li ima nešto u tom koferčetu? Da vidimo šta ima. Wow, dobila si jedan češlić, jedno ogledalce Mickey Mini i šnalice za kosu. Mini Mouse, baš je lepo. Idemo na drugi poklon. A šta imamo tu? To je neki kreativni set da pravimo narukvice. Arija, ti voliš narukvice? Da. Wow! Pravit ćemo narukvice, znači. Baš slatko. Arija, dođi da vidiš jednog medicu, baš je sladak. Hoćeš da ga izvadiš iz te kutije? Da.
da vidim šta na njemu piše. Piše srećan rođendan, baš je meden, a vidi ova kutica. Kako je slatka, u njoj možemo da držimo neke šnalice, narukvice. Jel da? Da. Baš je medeno. Ovo je parfem. Baš je lep, to je Frozen, jel da? Da. Hajde nam pokaži kako izgleda bočica. Da vidim. Jaj, baš je slatka, vidi, ima krunicu. Super, hajde vidi kako miriše, naparfemiši se malo. Dođi da te pomirišem. Baš lepo miriše, super. Otvaramo sljedeći poklon, važi? Da. Ne znam da li znate, Darija mnogo voli Pepu i naša rođendanska torta je bila sa Pepom, Đorđom i ostalim junacima. A dobili smo i ovu knjigu, Pepine najlepše priče. Akice, jel ti se sviđa ova knjiga? Da. Pričice su sigurno fenomenalne i čitat ćemo ih svako večer, može? Da. Dobro, tu imamo još jednu knjigu. Evo je ta druga knjiga, zove se Tobogan u rečnom pesku. Da. Morat ćemo to da prelistamo pa da kažemo kako nam se svidela. Da. Super. Arija također voli slagalice i ovoga puta je dobila jednu 3D slagalicu, a takvu još uvijek nemamo. Šta misliš, Aki, hoće ti se svidjeti? Ma, sigurno hoće. Hajde da vidimo još šta smo dobili. Ajde. Šta je to, Akice? Dobila sam ovaj ranac, da vidite. Da, baš je... Elza. To je Elza Frozen ranac, da vidim kako ti stoji. Jel možeš sama? Ne mogu. Evo male pomoći. Jao, baš ti lepo stoji. Odličan, jel ti se sviđa, Aki? Da. Super. Ostalo je samo još malo poklona, pa hajde i to da pokažemo. Hajde. Wow, tu je jedna princes posteljina. Da, baš je lepa. Wow, super, i roze sa nekom princezom. Jeste. To jest junakinjama iz bajki. Dobro. Šta je to? To je jedna tabla. Ima oblike, a ispod tih oblika se nalazi prava jedna školska tabla i tu su ti krede, pa možeš da pišeš. Baš slatko, jel da? Da. Super. Super. Drugari, ako se sviđa ovaj video, lajkujte, komentarišite i prijavite se na Arija Kids channel. Like. Like. Ćao.